To je, da kažem, vatra koja gori, ali koja nije razgorena, ali može veoma lako da se razgori, da se tako izrazim. Činjenica je da taj bezbednostni problem nije velik samo zbog našeg ponašanja, mislim na Republiku Srbiju. Dakle, kad bi Republika Srbija se za procenat gore ponašala kao što se ponaša takozvana kosovska vlada Aljbina Kurtija, tu bi zaista bilo ogromnih problema. Ali pošto se mi ponašamo veoma pristojno, tako ću da se izrazim, slično kao što se Rusija ponaša pristojno, iako može da bude mnogo gora nego što jeste, ne dolazi do te eskalacije. Da postoji mogućnost eskalacije, apsolutno postoji. I mi vidimo da se sad, bar su takve najave, možda grešim, pripremaju vanredni izbori za te takozvane kosovske institucije, jer Albin Kurti pokušava da svoj legitimitet obnovi. Sa izbornom kampanjom samo će biti sve gore i mislim da ono što bi bio neka moja preporuka jeste da ostanemo mirni i dalje. Dakle, neće niko da nas pohvali što smo mirni, neće niko da prizna da smo stradali, neće niko da prizna da ti ljudi koji su protestovali u Zvečanu, da su imali pravo da protestuju, da je diskriminacija koja postoji na celom Kosovu ogromna i da zaista je čudo što mi, jeli, imajući u vidu i naše istorijsko iskustvo, kako se ponašamo prema takvim stvarima, je malo čudno što smo mirni, ali nema veze. Ja mislim da taj problem ostaje problem, ali da njegova eskalacija zavisi od tih geostrateških stvari.